Dobroveče, večera se nama u radio Svitanju. U našem studiju je Ivana Aćimić, magistar arhitekture. I Ivana, dobrodošla u naš studio, pozdravljamo te. Dobroveče, hvala što ste me pozvali, veliko je zadovoljstvo biti ovde. Imamo jedan jako dobar povod. Ti si, Ivana, nedavno bila u Jerusalimu, u Svetoj zemlji i išla si nekim putevima kuda bi svaki hrišćanin vrlo rado voleo da bude i da ih poseti. Ja bih evo sad želala da ti u nastavku ovog večeras programa nama kažeš neka svoja iskustva sa tog svog putovanja i da sa nama podeliš bar nešto od onih hiljada slika koje si tamo napravila. Pa vrlo rado. Kao prvo mogu reći da Izrael i Jerusalim su jedan jako neobičan grad. Sve moje predrasude i predznanja koja sam imala su se promenile posle boravka tamo. Naučila sam mnogo toga, videla sam arheološka mesta, tragala sam za mestima, znači Isusa Hrista, čuvenije ličnosti ljudske i čovekove civilizacije, i sam taj sudar Bliskog istoka i moderne Evrope je neverovatno doživeti, jako puno može da se vidi i oseti, i mislim da ne postoji grad kao što je Jerusalim gde vi možete da šetate, lutati samo jednim prelaskom ulice da se iz, znači, modernog doba i 21. veka nađete negde u istoriji. Jeste. I to je fascinantno, i opet sama ta atmosfera, taj grad je jako značajan za hrišćane, a opet tu je sudar sa judaizmom i sa muslimanima. I sve te religije smatraju to svetim mestom i svetom zemljom, svetim gradom. Jeste. A da li bi želao da nam podeliš sa nama fotografiju, da nam kažeš šta otprilike si u tom trenutku videla interesantno pa si slikala? Naravno, mi ovde možemo da vidimo mapu starog Jerusalima, zato što Jerusalim ima stari grad Jerusalim koji je opasan zidovima od bele cigle, i te zidine su rađene za vreme Sulejmana Veličanstvenog. Inače, Jerusalim ima propisano da i moderni deo Jerusalima, novi Jerusalim, bude urađen od bele cigle, da bude u skladu i da podseća na stari grad. Danas se u stari grad Jerusalim može ući kroz neku od 7 kapija koje on danas poseduje, a ovde na mapi može da se vidi da je stari grad podeljen na 4, znači četvrti, na 4 kvarta. Plavom bojom je ovaj hrišćanski kvart predstavljen. Najveći kvart je muslimanski, muslimanski one kvart. One gore desno. Tako. Jeste. Kroz njega prolazi i Via Dolorosa, ulica kojom je išao Isus Hristos i nosio krst. Njima pripada i brdo Morija, koje je nama poznato iz Biblije, zato što je tu Avram polagao najveći test iskušenja. Zatim je tu jevrejska četvrt i jermenska četvrt. U Jerusalimu se svakodnevno može sresti veliki broj hodočasnika, bilo, znači, hrišćanske religije, zatim judaista, a i muslimana, kojima to predstavlja treće svetilište u njihovoj religiji. Tako da oni na svojim mapama i kartama uvek Jerusalim predstavljaju kao centar sveta i tu neku poveznicu sa Evropom, sa Afrikom, sa Azijom. A to je kao neki cvet, kao tako nešto da deluje. Da. Zaštitni znak Jerusalima je lav, tako da se svuda kroz Jerusalim mogu naći ove, znači, statue lava koje su na različiti način ukrašene, dekorisane, mogu da budu sa mozaicima, i kad smo mi pitali našeg jednog jevrajskog vodiča zašto je lav, on je rekao, po Bibliji se pominje lav iz Judeje, i zato je to zaštitni znak Jerusalima. Da. Zapravo i za Isusa se isto kaže da je bio lav iz kolena Judina. Ovde možemo da vidimo jednog tog materijala, šta je lava. Znači, ovaj lav je pokriven tim pločicama koje sačinjavaju mozaika. Postoje razni lavovi, oni mogu da budu betonski, od stakla. Uglavnom, zaštitni su znak Jerusalima, samog grada. Da. A ovo je tramvaj? Jeste. Znači, ovo je spoj Novog Jerusalima i Starog Jerusalima. Bukvalno sa leve strane se nalazi Novi Jerusalim, i tu gde prolazi tramvaj nekad je
postojao zid, ta granica fizička koja je delila, znači, Izrael od Jordana i tog starog jezgra koji je bio pod upravom Jordana. I si se vozila možda tramvaj? Jesam. E, dobro. Liči malo na ove naše što imamo kafove ove u Beogradu, samo što su naši crveni. Da, možemo da idemo dalje? Ovo je pogled na jezgro, znači, starog Jerusalima, na te zidine, koje su, znači, delo islamske arhitekture, kao što sam već rekla, konstruisane su za vreme Sulejmana Veličanstvenog. To su parkovi koji okružuju stari Jerusalim i jednostavno može se videti da je Izrael, osjeća se u samom tom Izraelu i Jerusalimu da je to bila blagoslovena zemlja, puna zelenila, da, voća, povrća, ovako se prilazi, znači, tim zidinama. Da, da, da. Ovo je malo grad iz različitih uglova. Da, da, da. A kakva je ono neka kula gore na vrhu, šta je to? To je Davidova kula. Aha. To mesto se zove Davidova kula i tu je Davidov muzej, a istorijski su podeljena mišljenja u vezi njega. Sami Jevreji smatraju da možda taj objekat nije imao nikakve veze sa Davidom, nego je bila Pilatova palata za vreme Isusa Hrista. Jevreji su jako ponosni na cara Davida, na svoju prošlost, je li tako? Da, jako su. I još jako uvijek su, misle da su ovaj sveti narod. I tako. Da, oni sebe smatraju svetim narodom, smatraju se blagoslovenim narodom, ponosni. Su, jako su razvijena zemlja, država Izrael je razvijena zemlja i vojna je zemlja. Jako je velika ta vojna kontrola, da, i najveća muslimanska svetilišta nalaze se na brdu Morija koju, da, žele i Jevreji da osvoje. Da, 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 a nekad je tu na brdu Morija bio Solomonov hram. Ovo je ulazak, tu je glavna Džafa kapija kroz koju se ulazi, znači iz tog hrišćanskog dela gde se kreće kroz sami stari grad. Evo kako konkretno ta kapija izgleda. Ovde su oznake za još neke kapije. Tu se vidi englesko pismo, arapsko i jevrejsko. Ta tri pisma su zastupljena. Jeste, da. Ovo je još jedna kapija. Ova kapija vodi u jevrejsku četvrt, zatim Dung Gate. I ovo je samo brdo Morija. Samo brdo Morija i to je muslimanska džamija, je li tako? Kako se zove? To je muslimansko svetilište, kupola na steni ili Dome of the Rock. Oni smatraju da se odatle Muhammed vazneo na nebo, zato je ona za njih značajna. I u samu tu njihovu svetinju ne može se ući, ali se može obići plato okolo. Postoje tačno određeno vreme i satnice kad se tamo pristupa. Prolazi se prvo jevrejska kontrola, zatim njihova. Na tom platou se nalazi i džamija Al-Aqsa, u kojoj je dozvoljen pristup. A oni svi žele tu teritoriju, to je najveći problem. Da, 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 da. Pogotovo zato što je tu nekad istorijski bio Solomonov hram. To je zlatna kupola, tako? Jeste. I arhitektonski je ona neverovatna, sa koliko je detalja urađena. Koliko je, kao magistra arhitekture, da, to je bio posebno. Da, ti ukrasi i ornamenti su stvarno predivni i lepo je videti sve to zato što je to prilika da se upoznaju ljudi, drugačija kultura i religija, da se sve to vidi iz bliza, promene se ti neki stavovi, mišljenje, možda eventualne predrasude. Naravno. U samom sudaru kad se to oseti, to bude malo drugačije nego ono što smo mi naučili. Ovo je arapski suk. Kada se izađe sa brda Morije, ulazi se u taj arapski suk, kroz tu arapsku četvrt koju smo pokazali na početku na mapi, stalno se nalazi se ta pijaca gde oni nude svoje proizvode, suvenire, njihovu hranu, začine. I Via Dolorosa pripada tom suku. Ulica koja vodi do Via Dolorosa, i to je ta arapska pijaca. Ovo su neki od začina koji se mogu tamo pronaći. I Arapi i Jevreji prodaju te biblijske začine i svuda postoje mesta kroz Jerusalim koja su obeležena, znači, kao biblijska mesta. Vi kada odete u Zoološki vrt,
postoji tamo replika Noeve barke, zatim postoji biblijska staza, isto se tako se nalazi i u botaničkoj bašti biblijska staza, gde se nalaze na jednom mestu sve biljke koje je Biblija pomenula u svojim redovima, a ovde među začinima, među tim sušenim voćem i čajevima, odmah su nama ponudili začin isop, ili kako ga oni danas zovu zantar, biblijski začin, i kažu da se on najbolje konzumira uz hleb i maslinovo ulje. I ovde imamo priliku da vidimo Via Dolorosa. Da, evo se podsjetimo, znači da je pre više od 2000 godina Isus prošao tom ulicom noseći krst, jel tako, ka Golgoti, jel da? Yes. Kakvi su bili tvoji utisci kada si ušla u ovu ulicu? Kako sam kročila u Izrael i u sam Jerusalim, bila sam ushićena zato što je to putovanje koje je bukvalno putovanje za ceo život. Ne. Prosto je neverovatno da se vi nalazite na mestu i da ćete tragati za koracima i stopama Isusa Hrista, što u današnjem Jerusalimu nije lako pronaći, jer se grad pomerao, nivoi su se pomerali, arhitektonski se grad širio, i Via Dolorosa ima ove stanice koje je označila katolička crkva i koje znači nose te brojeve od 1 do 14 i završavaju se na brdu Golgota, koje je danas crkva, crkva Svetog groba. I bilo je zanimljivo čuti njihove verzije šta te stanice označavaju. Prvo pitanje turistima koji oni postave je da li ste pročitali Bibliju, i kada ja podignem ruku i kažem da, oni pitaju a je li Novi Zavet? A kada kažem da, sledeće pitanje a Stari Zavet? Da, pročitala sam Bibliju i sad već njima nije sve jedno, zato što neka moja pitanja se ne podudaraju sa onim što oni uče u školu. Jer oni dve godine završavaju škole za turističke vodiče, ali imaju određenu priču. Na primjer, na jednom punktu nama je vodič rekao, u Bibliji piše da je Veronika ovde obrisala Isusu lice. Po mojim saznanjima iz Biblije, ja nisam čula za Veroniku. Da, znači imaju oni svoju verziju, ali tako. I Via Dolorosa, pošto ona prolazi kroz sam centar Arapske četvrti, ona je jako problematična u odnosu između Arapa i Jevreja, zato se tu oko tih stanica i punktova, oni ne diraju turiste, nalaze ovakvi policijski punktovi, zato što oni tu najčešće napadnu jevrejsku policiju. Nas su jako lepo dočekali kroz svaki deo grada kroz koji smo išli, svi ljudi su bili ljubazni, dočekali su nas stvarno predivno, tako da ja mogu samo da kažem hvala Bogu, to je bilo zaista jedno divno iskustvo. Ovo je znači panorama zapadnog zida, nama poznatog kao zid plača. To smatra se da su to ostaci znači Solomonovog hrama, ali zapravo mi znamo da tu nije ostao ni kamen na kamenu kad su Rimljani to srušili. Tako da taj zid koji oni smatraju svetim je potporni zid koji je držao temelj hrama. I on je podeljen u dva sektora, to se vidi, levi i desni sektor. Levi je muški sektor, gde znači Jevreji judaističkog opredeljenja idu da se mole, desni je ženski sektor. Oni veruju da tu treba Bogu da se pomoli, da se na papiru napiše želja i stavi u pukotine zida i da će Bog tu želju da ispuni, i svi redom ostavljaju i mole se, dodiruju zid i tretiraju ga kao znači sveto mesto i veruju da je tu Bog zapravo prisutan. Oh.
ovo je jevrejska četvrt, najčistija četvrt starog jezgra Jerusalima. Jako je lepa za obići. Da, evo ga se mokrati svetnjak, je li tako? Jeste, menora. Mm-hmm. Jevrejska četvrt je puna, znači, tih njihovih spomenika koji su vezani za Mojsijeve knjige, mm-hmm. za Toru, za Stari Zavet, ali i vezane su za ono što se Jevrejima dešavalo u Drugom svetskom ratu, da. I sami muzeji njihove istorije i ove savremene države Izrael. Mm-hmm. To se sve može videti u toj njihovoj četvrti, koja se jednostavno razgranala oko njihovog glavnog trga Hurve. Jevreji nosi dan danas one blagoslove koje im je Bog nekad dodelio ako zaslušaju neki zakon. I sasvim je poznato da su najveći naučnici, najveći umjetnici zapravo bili Jevreji. Da, i najbogatiji ljudi sveta i dan danas su Jevreji, oni jednostavno imaju te talente i darove koje su dobili, a to se osjeća. Ne možete vi da odolite da vam se ne dopadne Jerusalim i Izrael, bez obzira što vi osjećate da je to jedna vrsta, znači, baruta. To je bukvalno bure baruta, osjeća se to u atmosferi, ali opet vi nekako postanete opčinjeni tim gradom, dopadne vam se, to su blagoslovi koji su ostali. Dobro, vidjet ćemo kasnije nešto više o samoj prirodi, pa ćemo onda da prokomentarišemo kako i priroda nosi te blagoslove koje su oni od ranije pokupili, a oni su, koliko znam, izumeli i sistem navodnjavanja, ali tako, pa jeste. Su to koristili i danas koriste. Jeste. Tako da jeste. Imaju uslove za jako dobru i poljoprivredu i sve što je sa tim povezano. Da, arhitektura zaista je divna, ovi stubovi. Ovo je znači arheološko nalazište uh-huh. ulice iz rimskog perioda Kargo. Kako je ta ulica izgledala, to je rimska arhitektura. Ovo je mapa kako su Rimljani predstavljali Jerusalim u to doba i Kargo je bila glavna ulica i to je bila tržnica. I verovatno je to tržnica kojom je prolazio Isus Hristos. To je četvrt koja je jako zanimljiva po keramici i posuđu, zato što su oni neverovatni majstori keramike i posuđa. Ručno prave keramiku, glinu, prave svoje boje i njihovo to posuđe je prelepo i autentično, a sama njihova arhitektura je zatvorena tako da se s polja mogu videti samo zanimljiva vrata. Ne može se zaviriti unutra, šta se nalazi iza. Tako je građena cela njihova četvrt i zbog toga je specifična. Evo to neko njihovo posuđe i šare. Posuđe, tako je. Ovo je znači stari Jerusalim. Ovo je ulaz u Davidovu kulu, ono što smo na početku pomenuli. Ovako izgleda taj plato starog Jerusalima, a ovo je taj vrtni grob u koji smo se zaputili. Tu čak mogu na srpskom da se dobiju vodiči, da se pročita. I za razliku od ostalih mesta, protestanti tu ne naplaćuju ulaz. Ulaz je besplatan. Svi mogu da obiđu vrtni grob. I ovo je pećina za koju oni smatraju da je tu Isus bio položen i da je ovo mesto gde je Isus ležao. I na vratima piše, on nije ovde, on je uskrsao. Da, vaskrsao je. Da. Ovo je jedno naselje, to je tipična njihova arhitektura, naselje kako izgleda i nalazi se u podnožju Maslinske gore. Znači idemo sada, evo ih Maslinici. Da, sada idemo u Maslinsku goru. Opet tu je teško naći masline iz doba Isusa i njegovih učenika. Da, masline dosta dugo žive. Da, ali oni su nama rekli da masline, da bi se oni spasili od krstaša koji su dolazili da, znači, spasu zapravo sveti grad, oni su palili te masline tako da je jako teško naći masline koje su preživele sve te periode borbe za Jerusalimom. Ovo je pogled sa Maslinske gore na stari Jerusalim i mesto gde je verovatno sa neke te tačke Isus gledao na Jerusalim i plakao je zbog Jerusalima, a tu gde se nalazi svetilište, znači ovo sa zlatnom kupolom, tu je zapravo stojao hram nad kojim je Isus plakao, tako da u toj panorami možemo i sami da zamislimo. Tu
tu situaciju kada je rekao Jerusalime, Jerusalime, ti koji ubijaš proroke i zasipaš kamenjem poslanik sebi, koliko puta hteh i tako dalje. Jeste. Jeste, onaj beli mermer kako se opisuje u Čežnje koje je želje vekova, kako je sijao i svi su se divili, mislili da nikad neće ništa mu biti, ali stvarno ni kamen na kamenu nije ostao, baš kao što Isus rekao. Nije ostao. Ovo je jevrajsko groblje, takođe znači na Maslinskoj gori. Oni imaju tu svoju tradiciju, što su više poštovani, imaju više tih oblutaka kamenih položenih na ploču i groblje im je postavljeno tako da gleda na nekadašnje mesto njihovog hrama, zato što su oni jako vezani zapravo za taj hram, potpuno su promašili vrednosti, umjesto da su se vezali za Isusa Hrista, da, da, oni su se vezali za hram. Da. Kojeg zapravo više ne. Ovo je Novi Jerusalim, ovo su malo ulice Novog Jerusalima, kako on danas izgleda, kako su ga uklopili sa tim, znači starim jezgrom, starim Jerusalimom, njihov moderan način života, kako to danas izgleda. I ono što vi u Jerusalimu možete da vidite, a to je da znači 4 sata pred početak, znači subote, šabata, jevreji prestaju da rade, zatvaraju svoje radnje, restorane, prodavnice i počinju da se pripremaju, tako da vi subotom ulicama Jerusalima možete da vidite samo strance i turiste. Ne radi gradski prevoz i nema jevreja i ovaj klavir je zaključan. A inače oni isto veruju da subota počinje u petak uveče sa zalaskom sunca. Jeste, i traje znači do subote u zalask sunca i posle zalaska sunca oni 4 sata ne rade. 4 pre i 4 posle. Jeste, da. A zatim počinju da rade jer je počeo prvi radni dan nedelje. Da. Ovo je jevrajska pijaca. Mi smo u početku prošli kroz arapski suk, kroz arapsku pijacu, a ovo su ulice striktno jevrajskih naselja i njihova pijaca i oni je smatraju srce modernog Jerusalima, jako se ponose njom. Ovo su neki specijaliteti? Da, to su njihova peciva, a ovde možemo da vidimo koliko je to bogata zemlja bila i da su ti blagoslovi ostali. Ovo je kraljevstvo Alve, pošto su oni čuveni po njihovoj Alvi. Si probala? Jesam. I stvarno je neverovatno. Ne može se uporediti sa onim našim, što sam probala kod nas i to. Ovde možemo da vidimo znači njihovo voće, povrće. Stvarno veliki izbor i uživanje za sva čula, samo što vi gledate, prolazite. Da. Već je to primamljivo. A kako ovo je ne? Subota u Jerusalimu i glavna ulica koja je znači, zapravo korzo, pusta. Da. Nema saobraćaja. Nema onih tramvaja koje smo videli i samo stranci hodaju. Ivana ima još mnogo, mnogo fotografija, ali mi smo rekli ne možemo sada sve, ali tako? Ovo je zaista dovoljno za ovu priliku i ja ti se puno, puno zahvaljujem što si odvojila svoje vreme i što si sve svoje utiske koje su zaista onako baš puni emocija podelila ovde sa nama i sa našim gledaocima i slušaocima. Hvala prvo što ste me pozvali, bilo je jako veliko zadovoljstvo. Iskreno mogu da kažem da se o Jerusalimu i Izraelu može jako puno pričati. Ja sam puna utisaka, još mi se svi nisu slegli, jako je prošlo mesec dana, a ja sam napisala za sada 2 putopisa. Jedan je o Jerusalimu i izašao je u oktobarskom broju beogradskog magazina Plezir i može se naći preko interneta. U novembru smo se kretali Palestinom, Vitlemom, mestom Isusovog rođenja, Jerihonom, a u decembru nas očekuje Kumran, istorijsko nalazište, Mrtvo more, njihova planina Masada, Oaza En Gedi, tako da se to ti putnički utisci nastavljaju. Hvala ti što si bila ovde sa nama, hvala ti što si podela sa nama ove tvoje putopise i mi preporučujemo slušateljima i gledateljima Radio Svitanja da časopis, još jednom mi samo kaže Plezir, znači oktobarski, novembarski i decembarski broj pročitate, ako ne možete ga kupiti onda na internetu. Iznad svega toga nam je želja da se jednog dana nađemo u Novom Jerusalimu i neka nam Bog u tome pomogne. Hvala ti vam još jednom. Hvala puno što ste me pozvali.